U ovom videu pričat ćemo o primjeni sličnosti na pravougli trougao. Ako učimo visinu koja odgovara hipotenuzi, iako je njeno podnožje tačka D, primetit ćemo da hipotenuzina visina deli hipotenuzu na dva dela. Ono što možemo da uradimo jeste da ta dva dela obeležimo, tako da ću sa P obeležiti ovaj deo, dakle to je dužina ovog dela, a dužina ovog dela neka je Q. Ono što važi za pravougli trougao jeste da je hipotenuzina visina HC geometrijska sredina odsečaka koji je ona odseca na hipotenuzi. Dakle, HC je jednako kvadratni koren iz P puta Q ili možemo da kažemo da je HC na kvadrat jednako P puta Q. Također, kateta je geometrijska sredina hipotenuze i bližeg odsečka, odnosno A je jednako kvadratni koren iz C puta Q, dakle bliži odsečak, i možemo da kažemo da je A na kvadrat jednako C puta Q, a slično možemo da kažemo da je B na kvadrat jednako C puta P, odnosno da je B jednako koren iz C puta P. Dakle, hajde da to i dokažemo. Dakle, možemo da dokažemo sve tri, a možemo prosto i samo neke od ovih jednakosti, svakako se sve svodi upravo na sličnost. Ono što znamo, to je svakako da su ovi trouglovi svi međusobno slični. Ono što pre svega znamo jeste da je ovaj ugao 90 stepeni. Ako ugao kotemena A obeležim sa alfa, a ugao kotemena B obeležim sa beta, ako posmatramo trougao ABC, primetit ćemo da dakle, je zbir uglova alfa i beta 90 stepeni, tako da dakle, ovaj ugao je svakako 90 stepeni, dakle čitav ovaj ugao je 90 stepeni, ali ono što možemo da zaključimo to je da ovaj ugao ovdje mora biti beta, a ovaj ovdje ugao mora biti mere jednake alfa. Tako da ono što možemo da primetimo to je da su trouglovi ADC, dakle ADC, CDB i naravno ACB, svi međusobno slični iz razloga što su im svi, odnosno uglovi, odgovarajući uglovi su im iste mere, tako da upravo posmatranjem parova ovih trouglova moći ćemo da dođemo do odgovarajućih jednakosti. Tako da ako recimo posmatramo trouglove ADC i CDB, dakle ADC, ADC i CDB, da kako posmatramo ta dva trougla, primetit ćemo da su ta dva trougla slična. Već smo rekli da su slični iz razloga što su im odgovarajući uglovi podudarni. Dakle, ovi trouglovi imaju uglove alfa, beta i 90 stepeni. Dakle, posmatramo sljedeće trouglove, dakle trouglo ADC, ADC, dakle ADC naspram ugla alfa je visina H, naspram ugla beta je odsečak P, a naspram ugla 90 stepeni je stranica B. Što se tiče trougla CDB, dakle CDB, naspram, dakle to je ovaj ugao CDB, naspram ugla alfa je odsečak Q, naspram ugla beta je visina H i naspram 90 stepeni je stranica A. Dakle, što možemo mi sada da uradimo? Pa pre svega možemo da uzmemo neka od ova dva odnosa. Mogu, naravno ovo možemo ovako da zapišemo. Dakle, biće mi neophodna dva odnosa i ono što svakako meni treba to je upravo ova dva odnosa. Dakle, H kroz Q je isto što i P kroz H. Ako nakrasno izmnožimo, dobit ćemo da je h na kvadrat jednako p puta q, odnosno da je h jednako koren iz p puta q. I samim tim smo dokazali upravo jednakost. Dakle, uočavanjem sličnosti između trougla ADC i
ACB i takođe između trougla CDB i ACB možete pokazati i preostale dve jednakosti. Ja to neću raditi, to vam ostavljam za domaći zadatak.